A suha dole, uopće ne znam šta bi ti rekao, još kad sam čuo da Rado išće, da stalno ispituje okolo, a svi momci hoće ševe, to je mene totalno bacilo u trans, jer znam da ne nose gačice, a čim čuješ da se ne nose gačice, još navodno je mala bila bosanka, šta ja nisam to provjerio točno, ali tak su pričali, bila zgodna jako, dobročudna i sve, navodno picu pari. Iako kažem nisam to isto provjerio, ali išao sam u Jebenhausen, tamo sam čuo da ima dobrih ženki, međutim to je isto prevara, na kraju sam otišao u ovaj Donji Čmarevac, a da vam objasnim za Donji Čmarevac, stari moj, pa to je široke su sve tamo da ne možeš vjerovat. Ali dođem ja tamo i kažem Micu daj, malo su me čudno gledale, rekao stari moj, jel sam šta pogriješio, sam ja došao iz Svinjarca, mislim ne preostaje mi drugo da odem u Pičkovac, pa da sam na miru u Pičkovcu, jer u Pičkovcu svi navodno rade donje brijanje, a donje brijanje je jako, da kažem, izvanredno za tucanje, jer ne rade se one iskre kod tucanja, a mislim nek budem ja krivac za sve. Ja sam svejedno dežurni krivac za sve, i baš me briga, napiću se ruma, toliko ću se urediti ruma da to bude čudo, makar ležo od ruma, pijan, mrtav, stari moj, ko da sam kolače, jeo, jer svejedno me čeka, idem u Njemačku u Kurzendorf, sad po novom radit, a u Kurzendorfu ću vjerovatno od ženske naći kitu, jer nema tamo apsolutno ničega, i ja uvijek jednostavno nađem krivi put, nađem krivi put, šta god ja u životu radio, a htio bi naći put u raj, meni je želja naći put u raj, ali vjerovatno ne znam kad ću, oću do Donje Male, ona mi je tamo dole, nije tak daleko, ali ponašao sam se svinjsko prema njoj zadnji put, nisam s tim baš bio zadovoljan, jer bila mi je djevojka skočila, jedna pobjegla od mene, ošla u neko stari moj čudno selo, ja ne znam ni kak se zove, čekaj, prvo ću se sjetiti, čudni neki naziv, Pedrovo ja mislim, ili tak nešto da je bilo Pedrovo, ali ispao sam tu, moram priznat, konj totalni, jer sam nisam baš ju i slušao, ja sam otišao u Špičkovinu, a u Špičkovini, stari moj, rekao budem našao neku bić, a ne možeš naći ništa u Špičkovini, tamo svi nose podgače, stari moj, makar bilo ljeto, vruće je svima, jednostavno se odlučio uzeti pornić neki, odem, rekao uzet ću si pornić, na miru, nije za mene ljubav i to je za mene jednostavno kraj. Nemam sreće u ljubavi,